Rukovodstva škola, učenici i nadležne institucije zajednički moraju da rade na prevenciji nasilja. Ako se ono i dogodi, ne sme biti zataškavano. Zaključili su predstavnici školske uprave Niša, Udruženja prijatelji dece grada Niša i srednjoškolci, predstavnici đačkih parlamenata. Najvažnije od svega je preventiva, znači da do nasilja ne dođe. U svakom slučaju da je nasilja mnogo manje nego ranijih godina. Cilj nam je da preko ovog sastanka skrenemo pažnju najširoj javnosti i naravno da učenici uzmu aktivno učešće u svemu tome, da prepoznaju nasilje, da razmisle o njemu i da ga prijave. Iskustva Udruženja prijatelji dece grada Niša pokazuju da su učenici motivisani i edukovani da prijave nasilje, ali i da žele bolju saradnju odraslih. Nasilje veoma je bitno u školama, pogotovo da se priča o nasilju i da imamo razne mentore sa kojima možemo da pričamo i veoma je bitno da se fokusiramo na pozitivne stvari, zato što ako stalno pričamo o kaznama i zabranama, deca koja žele da imaju pažnju, to je koje nemaju dovoljno pažnje, će upravo raditi o to o čemu se najviše priča, tako da ako bi se fokusirali na neke pozitivnije stvari, više bi deca bilo nasilnici. Ali o tome se priča već godinama nazad, to jeste vršnjačko nasilje, kako ga rešiti, to predstavlja nerešiv problem u poslednje vreme. Još od Aleksin zakon, da li treba da se uvodi, ne treba, i to je stvarno, mislim, problem, o tome se najviše priča. Načelnik školske uprave Niši naglasio da je u prevenciji i sprečavanju nasilja važan koordinisan rad timova za bezbednost u školama, direktora škola, školske uprave i učenika.